Poni se od mene. Ne lažeš. Lažeš. 30 puta lažeš, dnevno. Nenade. Umjesto da ustane za stolom, kaže. Najnormalnije smo sedeli. Pretres. Hoću da kažem nešto. Ti, taj, taj. Ne želim više. Soj sa momkom. Odjebi. Šta? Jel govori tebi intuicija da ona tebe ne voli? Ne govori mi intuicija, nego ponašanje. Pa to, po postupcima. Ne govori. Da me ne voli, nego da želi da je odjebe. To je već problem u tebi. Nije problem u meni, ja ti kažem, to nije tako, ti ako se tako osjećaš, ja ne znam. Ja ne mogu nešto na silu sad tebe da uzmem da ne znam šta ti radim, da ti utujem neke stvari u glavu s 43 godine, ako ne osjećaš s moje strane ništa, šta ćeš sa mnom? Nemoj da maltretiraš i sebe i mene. Ti me ako ne osjećaš, ja tebi ništa ne radim. Ja sam izabrala tebe i rekla da me ne zanima da imam dečka. Odjebi 30 puta dnevno da mi govoriš odjebi. Ma ne, lažeš, opet lažeš. Opet si mi rekla za stolom odjebi. Rekla si mi skloni se. Lažeš, najnormalnije smo gledali. Rekla si mi skloni se. Lažeš, ja samo neću se nastavljam, lažeš, brate, lažeš. Rekla si mi skloni se. Kad budeš iskren, da nisi rekla, možemo da pričamo. Peđe mi mog, rekla si skloni se. Kad budeš iskren, možemo rekla si, peđe mi mog, skloni se. Rekla si mi skloni se od mene. Ti ne vidiš svoje ponašanje. Ne vidim, savršen sam prema tebi. Ma, jezivo savršen, se ponašaš. Savršen. Samo prebaciš u glavi. Ne, savršen sam. Savršen. Znam da sam savršen. Juče si bila idealna. Reč nisam rekao, nismo se posvađali. Nismo se posvađali sekund. I sad si ja s tobom nisam, ti se sam sa sobom posvađala. Rekla si, odjebi skoli se, nemoj mi drobiš sam mozak. Sam si se sa sobom i uvek posvađao. Za stolom. Sam si Munja se sa kaže sobom. Kako uvek za stolom svađa. Sam si se za kako? Sobom posvađao. Hoću bre za stolom isto da bude kao sam i kao i u krevetu kad ležim. Nisam ti ništa rekao nisam da bi se ti posvađao tako ponašao. Nisam. Da je počeo da urlaš za stolom, da mi pretiš kako ću ja da vidim, kako ćeš ti da uradiš sve da mi naplatiš od početka. Ne da ja da ti naplatim, nego sve to što radiš, što se vrati u životu. Ne, to rekao ti, ja ću sad za sve ću ti vratim ja što si mi radila da od početka, ja nikom nisam vratio u život. Ne, seri, ja to sam rekao, ja ću da odem za sebe. Tako si rekao. A tebi sve se vrati što radiš nekom loše koji je dobar prema tebi, da ja sam ja živi svedok. A ja sam rekao da ja ne radim ništa svedok. Loše, nemam razloga da rekla se brinem. Rekla si, nemoj mi drobiš mozak, ajde odjebi od mene. A posebno tebi ne radim ništa loše. Ti meni ne radiš ništa loše. Možda drugim osobama nekim radim, ali tebi ne. Koje osobi radiš? Možda nekim osobom. Evo sad aludiram na momka. Sad aludiram, da. I on ludi. Sad mislim. Šta njemu radiš loše? Koje je tebi u životu? Tebi ne radim ništa loše. A ti se ponašaš kao da tebi radim loše. Kako si mu loše uradila kad te varo neko? Kako? Kako ti možeš loše nekom kad te varo da uradiš? Kako jebote? Sama sam kriva. Što sam ostala u odnosu. To da. To se slažem, apsolutno. I onda si ga skinula i šta ušla sa njim i kakav više biliš momak. Pa oni ti ima osjećaj da smo nas troje u vezi, nemam ja. Ali on ga ubacio, on je ponovno malo prije njega vređa za stolom. On je za stolom, on njemu priča. Miljana, znaš kako se zaustavlja to sa tim likom? Krivo mi je zato što se kidaš. Ne, znaš kako se zaustavlja to za stolom? Ustaneš kad te prozove voditelj ovako, da se obratimo ovom. Ti, taj, taj, više komunikaciju nikakvu sa mnom nećeš imati. Ti i ja smo završili, tačka, kraj. Teraj se u korac. Ne mora teraj se u korac. I ne pričaš uopšte o njemu. Ali on je za stolom prvi malo pre njega psovo. Bez da ga ja spomenem. Prvi. Ne psovo njega, nego me drkaš. Odjebi, odjebi. Ja kažem kome da kažeš odjebe. Ne meni da kažem. Pa si rekao, to je indijanac, onom indijancu. Ti si počeo ponovo njemu. Ja ga nisam spomenula. To onom indijancu. Što meni odjebi? Nisam ga spomenula, ti si ga opet spomenula, ali ti si, nisam ja. Što meni odjebi? Znači, ne pričam ja o njemu. A što njemu ne kažeš odjebi, a meni kažeš odjebi? Šta, njemu rekla si na intervju, bravo. Samo poslušaj jednu rečenicu i ja završavam. Ako ovako nastaviš, izludit ćeš, za tri nedelje vidim tobogan tvoj diskvalifikaciju. Naravno. Toliko. Ali ja ga ne izluđam da se... Da se izluđaš, ustaneš, kažeš njemu odjebi, ne meni. Ja sam rekla na intervju. Šta si na intervju? Oni nismo zajedno da imam dečka i da nećemo nikad biti zajedno. Ne znam šta treba da pričam. Kako ja to da znam? Kad ja sam tebi to rekla sinoć. Kad sam ja to čuo pred tobom? Kad sam tebi ja to sam sinoć rekla na stepenicama. Pa mi kažeš odjebi. Meni da odjebem. To sam mu rekla. Imam dečka, izabrala sam da nikad neću se vratiti u odnosu. Tako se, a ti sad možeš da misliš što god hoćeš. Ja znam odlično što sam rekla. A ti možeš da tražiš od mene 17 puta da pričam, isto neću. Ne 17 puta. Predamnom da mu više kažeš. Više puta sam rekla. A što meni govoriš odjebi? Što ja da odjebem? Non stop odjebi, kako kažeš, drobiš mi mozak, e, skloni se, ajde pomeri se od mene. Počeo si da pretiš, neće više mene niko da zajebava, ja debil nisam, vidjet ćeš ti tamo ovamo, ja sam rekla ako je tako odjebi od mene. Jesam ti rekao sve se vrati, kad nekog drkaš, a dobar prema tebi sve se vrati. A šta sam ti ja rekla na to? Jel ti ja vraćam? Šta sam ti ja rekla na to? Da odjebemo tebe. Ja sam ti rekla... Da odjebemo. Ja sam ti rekla da ja nemam razloga, se timam, ja nikome ništa loše ne radim. Meni ne radiš loše.
Tebi posebno. Ideš mirno na sastanak, boli te kurac, jel tako? Sedneš lagano. Ne znam što su znemirio. Ko mene jebe? Tebi ništa ja nisam uradila. Meni si rekla da odjebem. Ne. Rekla si mi da odjebem. Ne, ništa ti loše nisam uradila. Boli te kurac. Tako je, idi glumi ribu. Šminkica u fulu i pred kamerom da vidi kako me guraš. Kad te boli pička, bre.